Peta planeta je bila vrlo čudna. Najmanja od svih. Na njoj je bilo mesta koliko za jedan fenjer i čoveka koji ga pali. Mali princ nije nikako mogao sebi da objasni čemu oni služe na planeti bez kuća i stanovnika. Ali reče u sebi. Možda je taj čovek zbilja bezuman. Ipak, on je manje bezuman od kralja. Od uobraženka, od poslovnog čoveka i od pijanice. Njegov posao ima bar nekog smisla. Kada upali svoj fenjer, to je kao da se rodila jedna nova zvezda ili jedan cvet. A kada ugasi svoj fenjer, on uspavljuje cvet ili zvezdu. To je vrlo lepo zanimanje. To je zaista korisno, jer je lepo. Kad se iskrcao na planetu, on s poštovanjem pozdravi. Dobar dan! Zašto si ugasio svoj fenjer? Tako je naređeno, odgovori čovek. Dobar dan! Šta je naređeno? Da ugasim svoj fenjer. Dobroveče! I on ga ponovo zapali. Ali zašto si ga ponovo zapalio? Tako je naređeno, odgovori on. Ne razumem, reče mali princ. Nema šta da se razume, reče čovek. Naredba je naredba. Dobar dan. I on ugasi svoj fenjer. Zatim obrisa čelo crvenom kariranom maramicom. Strašan je to zanat. Nekada je imao smisla. Ujutru sam gasio, a uveče palio. Ostali deo dana mogao sam da se odmaram, a ostali deo noći da spavam. A od tog vremena naredba se promenila? Naredba se nije promenila, reče čovek. U tome i jeste tragedija. Planeta se iz godine u godinu sve brže i brže okreće, a naredba se ne menja. Pa? Reče mali princ. Pa sada, kada se okreće jedan put o minutu, nema više ni sekunde odmora. Svakog minuta ga jedan put upalim i jedan put ugasim. To je smešno. Dani kod tebe traju jedan minut. Nije nimalo smešno, reče čovek. Prošao je čitav mesec kako nas dvoje razgovaramo. Čitav mesec? Da, 30 minuta, 30 dana. Dobroveče. I on ponovo zapali svoj fenjer. Mali princ ga pogleda. Dopadao mu se taj čovek koji je toliko poštovao naredbu. Setio se zalazaka sunca za kojima je nekada išao povlačići svoju stolicu. Hteo je da pomogne svom prijatelju. Slušaj, znam kako da se odmoriš kad god poželiš. Hoću odmah, reče čovek. Jer čovek može u isto vreme i da se drži naredbe i da bude lenj. Mali princ produži. Tvoja planeta je tako mala da je možeš obići u 3 koraka. Treba samo da ideš sasvim lagano pa da uvek budeš na suncu. Kad budeš hteo da se odmoriš, ti koračaj. I dan će trajati koliko god ti bude želeo. To mi ne pomaže baš mnogo, reče čovek. Od svega u životu najviše volim spavanje. Šteta, reče mali princ. Šteta, reče čovek. Dobar dan. I on ugasi svoj fenjer.
Ovog ovde... Reče u sebi mali princ. Dok je produžavao svoj put, prezreli su svi, i kralj, i Obraženko, i pijanica, i poslovan čovek. Međutim, to je jedini koji meni nije smešan. Možda zbog toga što se bavi nečim drugima, ne sobom. On uzdahnu sa žaljenjem i reče sebi opet. Taj tu je jedini s kojim bih mogao da se sprijateljim. Ali njegova planeta je premala. Nema mesta za dvojicu. Ali mali princ se nije usuđivao da prizna sebi da je on u stvari žalio za tom blaženom planetom zbog njenih 1440 sunčevih zalazaka za 24 sata.